Mahir Mulalić nam dolazi iz Gračanice, ima 22 godine, u timu je kod Marije Šerifović i njegova prva pesma Nikome ni reč, Dženo Lončarević. Pored mene je Mahirov otac, dobrodošli. Bolje vas našao. Družimo se već nekoliko meseci, to jest i sa prekidima i sa koronom i bez nje. Koliko želim te, toliko nemam te. I svaki korak s njom, šta da kad te vrati me, nikome ni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome ni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. I šta nam ostaje od ove ljubavi, kad ono najlepše nismo doživeli. Nikome ni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome kad znaš, da nisam bio ja, samo laku noć poželim mi za kraj. Ajmo! Da izdržim ovaj mrak, da preživim ovu noć, ne bi mi ostalo nove, bez tebe ostalo. Da voleo sam te, bravo. Nisam bio tvoj. Nikome kad znaš, da nisam bio ja, samo laku noć poželi mi za kraj. Bravo, Mahire! Hvala, Mahire, dobije glas posle 6 sekundi od Đorđa Davida. A sada premijerno Snežana Kačar, devojka iz Stare Pazove, ima 21 godinu u produkcijskom timu, Aleksandar Milić Milije vodi. Pitaju me u mom kraju, Dragana Mirković, prva pesma, pored mene je Snežanin mlađi brat. Dobroveče. Dobrodošao. Bolje vas našao. Zatvorit ću oči, jer ne želim više da te vidim. Lepo! Ipak neću moći, sama sebe ponovo se stidi. Bravo, Bala! Ne pomažu vrata, psi čuvari ključevi ni brade. Ti ćeš uvek naći puta moga srca, moje glade. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, zašto mi se uste više nikom ne daju. Pitaju me u mom kraju, tako od malih nogu vesela? Da, uvek. Uvek? Pa nema strah, je li pevala ona negde već javno? Da, ona nastupa, imala je svoj... A nije ovo neka takmičenja kao što su Zvezde, Grande i to? Ne, nije tako ništa, da. Svaka je čast, slobodna na sceni, s obzirom da je premijerno. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, zašto mi se usne više nikom ne daju. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, da se suze kao lažu. Dobro, hvala Snežana. Dobili smo za sada već 3 glasa za broj 1 za Mahire i 2 glasa za Snežanu. I to posle prvih pesama. Ponovo Mahir Mulović, Mangusta, Zdravko Čolić. Idemo malo da podignemo atmosferu. Bravo, Mahire! Tata uživa. Lepo vam je, što je najvažnije. Suva drva odozdo, a sirova odozgo, ti si cura mamina, ne pušta te danima. Ko mama radi sve, maca mi malčije. Ko to radi protiv nas,
kada svira kontra vas, neka malo odmori, nisam ni ja najgori. Po mama radi sve, baca me mačije, stalno me nervira, pa mi bak suzira. Ona me ne voli, ta Boga ne moli, samo da pokvari sve. Mama, i za vas i za nas, ova mesa je spas. Mama, šta ću sa vama? Jeste vi volili kao mladi da zaigrate, zapevate? Ja? Da. Ja, da, pa sviram gitaru i pjevao se. Ozbiljno. Nek sin bude bolji. I bolji je. I za vas, i za nas, ova mesta je spas. Mama, šta ću sa mama? Mama, ili da, ili ne, to ne zanima mene. Mama, šta ću sa mama? Bravo, bravo! Aplodira i Jelena. I to evo, već imamo 4 glasa za broj 1, 2 glasa za broj 2. Snežana Kačar ponovo, Zabranjeni grad, pesma CS. Svaka čast. Da vidimo 2, 2, 6! Šta možeš danas ostavi za sutra? U zdravom telu glava je luda. I sve je dobro što se lošiš reši, kad samo sebe nosiš na duši. Voli me, voli, a ti mi na to kažeš i pa se leči. Sve je jasno, samo istina se krije. Bolelo je kao da si prvi. Sad mi... Bravo! Bravo! Evo, idemo u Šemše! Bravo! Ma bravo! Juhu! Hvala puno. Ovo je posljedica svega onoga što ste vi ovdje večeras učinili, pokazali, ganuli i nas i publiku. Zato je i ovakav rezultat. Ja ću dati malu prednost devojci, ajde ako ništa drugo, makar zbog pola. Snežana Kačar, Stara Pazova, 21 godina, prvi put večeras na ovom stage-u. Hvala, hvala sam da se dobro. Svima, hvala najlepši. Tako prvi mi, Snežane, to radimo. Pa onda 6 glasova. Tako Snežane, pričat će se o tome. Nisam primijetila. Nisi? Ništa nisam vidjela, hvala puno, stvarno. Da, jesi li upoznata sa pravilima s obzirom da smo ih večeras ustanovili? Jesam. Bićeš u prilici da biraš mentora, ali o tome polako. Mahir Mulalić, Gračanice, Marin Takmičar, 22 godine. Hvala puno. Znači, hvala. Ovo je bilo stvarno zadivljujuće. Prelepo je bilo to koliko ste vi uživali. Ajde, možemo. Dobro, da vidimo. Koliko ste vi ovdje uživali. Da vidimo samo na razdaljinu. Tako je, to je to. Idemo u backstage, da vidimo malo raspoloženje tamo. Ljudi, ovdje je bilo predivno. Znam da ste vi uživali tamo, ali brat rođeni je pustio i suzu. Radosnicu. Radosnicu. E, ali ovdje imamo jednu interesantnu stvar. Evo, ja ću da najavim televizijskim gledalcima. Naime, Snežana Kačar ima svoju rođenu sestru koja će nastupiti posle sljedećeg onog para, pa će to biti vrlo interesantno da vidimo da u jednoj emisiji dve rođene sestre, a što se tiče Snežane, ona je naravno prošla. Ko je ovo brat? Jel ti, braco, jel ti pevaš? Ne, ja sviram za svoju dušu. A šta sviraš? Pa klavir sam svirao malo ranije, gitaru i sada vežbam klavijaturu. Jo, ti si najmlađi, jel tako? A zamisli, dve sestre pevaju, a ti pratiš ovo, ono, tri tala, bravo. Ja sam treći, ima nas petoro, tako da... Petorova si ima? Možemo benda da napravimo. Pa čekaj, šta, još se stara ili braće, šta? Još dva mlađa brata. Još dva mlađa brata? Stižu i oni kod nas. Čekaj, ovo će biti... Kao Jackson's Five, vi ste Kačar Five. Dobro, da vidimo i ovdje od Mahira, ko je ovdje? Tu je tata, muzičar, svirač, pevač. Čale, šta svirate vi? Dobro, sviram gitaru. A i pevate vi isto? Pa pjevao sam prije. Ajde jedan refren, za nas ovdje. Evo, daćemo malo i reverba i ovo sve. Nešto po vašem izboru.
Spavaj, cvijete moj. To, Mahir Paloš, bravo. Tu paši srca moga. Spavaj, ja ću doći. Noćas u tvoj san. Bravo. Spavaj, cvijete moj. Snežana peva tercu, tišina. Još večeras bit ćeš sama. Sutra već u zoru. Ja se vraćam tu. Ajmo svi, Ana. Ovo samo je da dan i nikada, nikada draga. Bez tebe gdje neću poći isto pod doma svoj. Spavaj cvijete moj i nemoj jednom da se budiš. I stariji Mulalić da ide u Nikad nije kasno. Jel može Mulalić? Jel možemo to? Pa ne znam, baš sad. Što? Što? Šta je sad problem? Pa vidjet ćemo. Ma do duše ništa nije isključeno. Ako vi možete malo po Žike urgirat tamo da me primi, pa eto. Dobro, super. E, sad ovako. Dragi gledalci, vi možda neki koji ste se kasnije uključili, samo da vam kažemo, od ove emisije su nova pravila, prema tome i stari i novi kandidati, ako ne dobiju 3 glasa, ispadaju odmah, a ako dobiju više od 3 glasa, prošli su, a ako dobiju 3 glasa, onda ja odlučujem i tako dalje. Ali, uveli smo jedno novo pravilo. Kad je u pitanju novi kandidat, ako dobije 6 glasova, ima prava da bira mentora. Uključujući i mene. Da, naravno, jer ti nisi imala mogućnost da glasaš. Okay. Tako da ćemo da pitamo... A da li bi ti glasala? Ne, naravno. I Milija kao produkciju koju je doveo znači, ovde. Svi smo u optice. Svi osam ste, ali svi moram prvo svako da pitam. Svi osim mene, ne. Ja sam samo sudija u ovom takmičenju. Viki, da li želiš da ili ne? Naravno da želim, ko ne želi. Dobro, George? Apsolimo. Jelena? Naravno, kao mala nevesta Snežana, da me bira. Snežana ima prava da uđe. Ma sa zadovoljstvom. Dobro, Bosanac? Ja imam suviše, ne mogu. Da ili ne, Bosanac? Neće. Ne, isključi se. Isključi se. Izdajući. Dobro, Ana? Da. Da? Marija? Pa prva je šestica, može, da. Mili, naravno, normalno, Mili stoji kao neko koje... Koji je odabran. Ne, odabran. Ona može... Kandidatkinja može da ostane kod Milija ili da izabere novog mentora. To je novo pravilo. Prema tome, dobro sada razmisli. Ja ću ti postavljati pitanja, ti ćeš govoriti samo sa da ili ne. Jel može? Pazi. Dobro. Može, dobro. Može. Viki, da ili ne? Ne. Dobro. George, da ili ne? Ne. Snežana, da ili ne? Ne. Ana, da ili ne? Ne. Dobro, ostale su znači samo Jelena, Marija i ostao je... Mili. Jel mogu samo nešto da kažem pre nego što... Ne možeš ništa da kažeš. Ti ćeš reći posle toga. Ok. Isključite se vi koji... Bosanac je odustao. Jelena? Da ili ne? Pa možda ne, slobodno da kažeš, niko se odredi. Slobodno kažeš. A bolje da kažeš. Ne možeš ništa da kažeš. Da, ide. Pa, žao mi je mnogo, ali ne mogu. Mili. Mili! Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? E, moj ti! Pa sjajno! E, moj ti! Ona je tri puta pokušala nešto da kaže, ali su je sprečili na kraju. Išla protiv svih pravila, odmah je pucala tamo gde ona želela. Moram jednu stvar da kažem. Čekaj. Mili, između mene i Milija, ti si izabrala Milija. Pa naravno. Moram sam da kažem. Evo, neka kaže. What's wrong with you, ej? Čekaj da čujemo. Pusti je da kaže. Izvoli se. Ja Zvezde Granda stvarno pratim od uvek i razmišljala sam kada bih imala mogućnost da biram koga bih odabrala za mentora. Stvarno, sve ih mnogo volim i svakoga bih odabrala, ali pošto je već ispala ovako, moram Milija stvarno i hvala mnogo Mili. Da. Ali inače, super. Ali jednu stvar želim da kažem gledaocima.
kada smo donosili ovakvu odluku da nov kandidat koji dobije 6 glasova može da bira i da promeni mentora, Mili nije bio za to. On kaže, e, pa sad hoćete da mi uzmete ove najbolje. Nije, nije, ne, ne, samo da ih ne vidim. Ne, čekaj, nemoj da upadaš, molim te. Nisam zbog toga. Samo ispade. Ja mislim da je ovo prava odluka kad je u pitanju Snežana. Prema tome, Mili, nema potrebe uopšte za bilo kakav bojazan. Prema tome, ti si spremno... Ja se bojim za žiri, vidi, stazi svima rekla ne. I ja ispo. Teška srca, stvarno. Ja sam ti rekao da ćeš ovo doživjeti, da je to najlepše uživanje, pa ti si bio. Tačno, Sale ti je isto rekao. Tako to. Je, tako je. Sve to je ja, to. Ja, sam, da ja ne znam ovdje šta. Snežana, nećeš više Milija videti, svakako, tako da... Ne, to je dobro, to je tačno, dobro, da, dobro si izabrao. Bravo. Mili, čestita, Mili, moram Miliju da pružim ruku. Eto i Miliju neko da čestita. Navikni se na to, navikni se na to, da stalno čestita. To je to, možete da idete ovo i da prošli puno sreće. Hvala puno. Bravo, bravo, Matire. Sjajno. Toliko ste nam radosti večeras uneli da ne možete ni da zamislite, a verujemo da se vi osjećate isto tako, jer je došlo do razmene energije. Idemo na 6. par.